Dobro večer. Pre 10 dana jedna video poruka je podigla Srbiju na noge, izazvala ogromno interesovanje. A u sadržaju te poruke nije bilo ni jednog detalja o najnovijim poslovnim poduhvatima domaćih starleta. Video je postavio Nenad Pavlović, koji ima 16 godina, koji je bolestan i koji se javno zapitao zbog toga što nema leka za njegovu bolest, da li Srbija može da pomogne svoj deci. Ovo je priča Nenada Pavlovića. Pozdrav svima, moje ime je Nenad Pavlović, imam 16 godina. Živim na Novom Beogradu. Bolim od jedne izuzetno retke bolesti krvi pod nazivom paroksistemalna noćna hemoglobinurija ili skraćeno PNH. Dijagnostikovan mi je početkom prošle godine i od tada se borimo za jedini dostupni lek u svijetu. Sa retkom bolešću ide i retko skup lek koji retko ko može da priušti. Meni nije cilj da ja otvorim žiro račun i u nadi da će ljudi prikupljati novac, jer to rešenje nije permanentno. Meni je potrebna dostupnost leku do kraja života. Tokom prošle godine kontaktirani su svi nadležni i naravno, ali do dana današnjeg sve je prepleteno i srž je ista. Nema novčanih sredstava. Zato želim da pitam državni vrh da li je to istina, da li nema novca za moje lečenje i hoće li iko preduzeti nešto. Jer kao državljanin Srbije i po zdravstvenim osiguranjem smatram da je korektno da se lečim ovde. Ovo eksponiranje mi je jedino ostalo jer ne znam. Molim vas da podelite ovaj video kako bih došao do onog ko treba da ga pogleda i da dokaže da Srbija stvarno vredi tako što će pomoći svoje deci kako meni, tako i drugima. Ako iko želi da me kontaktira, mail se nalazi ovde i to bi bilo sve. Hvala na pažnji i doviđenja. Hvala vam na pažnji i dobroveče. Ono što je Nenad želeo, vidjet ćemo da li će da postigne. Mi želimo da vidimo kako je on uopšte došao u situaciju da sa 16 godina na ovakav način se bori za svoje zdravlje i svoj život. Nenad Pavlović sa svojom porodicom je večera sa nama. Nenad, dobroveče. Dobrodošao. Izvoli, sedi ovde pored mene. Verka Pavlović, majka, dobroveče, dobrodošli, izvolite. I Miroslav Pavlović, dobroveče, izvolite. Sedite. Dobroveče, Pavlovići. Dobroveče. I ovde sa nama je još jedan Pavlović, pošto ti imaš starijeg brata. Evo ovde je Predrag Pavlović, Predrag i Nenad, ili tako kako? Da. Drugačije. Dobroveče i tebi. I moramo sad da kažemo, tu je VD Snajka, ili tako? I Predragova devojka. A pored Predraga su drugari iz škole, ili tako, Neradovi? Da. Vas troje, jel? Ja sam komšija. Komšija, dobro. Ti si iz razreda? Iz osnovne škole još drugarica. Dobro, dobro, dobroveče svima i dobrodošli još jednom. Nenade, kako se osjećaš danas? Odlično. Super. Dobro. Bio si na kontroli jutros? Bio sam jutros na kontroli. Šta su ti rekli, ako možda nam kažeš? Pa, rezultati su jutros bili u redu. Malo je, mislim, malo su retikulociti više nego što trebaju da budu. 12 puta, ali to je okej. Šta to znači sada za tvoje stanje? Pa, to znači, retikulociti su enzim koji se luči prilikom raspadanja eritrocita. Samim tim znači da mi se eritrociti raspadaju 12 puta više. A kako se psihički osjećaš kada to govoriš? Ti si nevjerojatno mirnim tonom snimio ovaj video. Kako se ti osjećaš psihički? Kako to sve podnosiš? Kao neko ko ispolja svoje znanje. Ne kao nešto emotivno ili tako nešto. Ne kao nešto emotivno, jel? Da. Dobro, Miroslave, Verka, verovatno do pre 10 dana niste sanjali da ćete biti na televiziji. Ne. Jel? Ne, zaista nismo očekivali. Tako da sve odjednom odvilo se tako brzo da i mi nismo bili svesni šta se u stvari dogodilo. Nenad je jednostavno za sebe se izborio. To je tačno. Na neki način. To je tačno. Je li on vas pitao kada je snimio taj video, Miroslave, kao tatu, ono, kao tata, ja sam snimio, šta da radim?
Da, da. Šta je rekao? On je snimeo, kad je došao iz bolnice u ponedeljak, on je to snimio sam i ćutao je, nije nikom govorio. Prvo je majci pokazao, kad sam došao s posla, prvo je mami pokazao i mene Verica zove u sobu kod njega, kaže da ti pokaže nešto što je snimeo video. Kaže, hoće da ga izbaci na... Na internet? Internet i tako. Ja sam pogledao, vidio sam da je sve okej, recimo, baš njegov problem, ništa drugo. Ja sam dozvolio. Dozvolili ste, jel? Da. A što je bilo da tata nije dozvolio? Jel bi te poslušao? Jel strog tata? Nije strog. Nije strog tata. A kad si bio mali, jel bio strog tata? Pa, nije nikad bio strog prema meni. Nikad nije bio strog? Ne. Dobro, čekaj, kad izađeš to po bloku, ti živiš u bloku, jel tako? U bloku živite, kom bloku? Da. Blok 45. Blok 45. Jel izađeš uveče nekad u blok? Da. Dokle imaš izlaz? Pa, to kako hoće. Dokle hoće, jel? Da. Jel stroga mama Verka čeka na prozoru? Pa, mama Verka zove non stop, ali... ja njoj kažem, okej, dođi ću sat vremena, dva, tri... On uveč produžava. Uvijek produžava, jel? Da. 5, jel se bori za duži izlaz stalno? Pa ne, baš uvek, ali... Aha. Kad mi je loše, ja dođem i ranije. Dođi. Kad ti je loše, dođeš i ranije zbog bolesti. Bio si kod ministra Lončara na sastanku pre neki dan. Ko je tebe zvao, u stvari? Zvali su me iz kabineta ministra Lončara, verovatno njegov saradnik Marko. Dobro. Marko Pavlović, jel? Da, Marko Pavlović. I rekli su mi da želi ministar da me vidi da rešimo moj problem. Da dođem. Sutra i zakazali mi termin. I šta si ti rekao? Sam rekao, ok, u redu, doći ću. Kad ste već navalili, dođe nebo. Problem, nije problem da rešimo problem. Nije problem da rešimo problem. Pa, da. Dobro, jesi rekao, jesi pitao tatu, ej, tata, zvali su me iz vlade, ali mogu da idem u vladu? Pa, nisam, taj poziv se na kraju i čekao. Dobro. Da. Jesi išao sam ili ko je išao? Išli su i majke. Svi ste išli, jel' tako? Da. Dobro. Koliko je trajao sastanak od ministra? 10 minuta. 10 minuta? Da. Po, dobro, 10 minuta. I šta je ministar rekao? Pa, ministar je, mi smo došli i ministar je rekao, smatrite to završenim, ne morate uopšte da se brinete. Lek će biti ovde u najkraćem roku, samo da se završi ta neka procedura koja je obavezna. Kako je vama, Miroslav, izgledao taj sastanak s ministrom? Pa da, bilo je brzo, ali jednostavno čovjek nek je stvarno dočekao svakom čast. Fino, lepo, sve. I kratko je trajalo stvarno, ali rekao nam je. Ponudio nam je prvo inostranstvo, lečenje, postoji ta mogućnost, prve doze da to budu inostranstvo. Međutim, pitao je nešto i da želi ili ne želi. To se izjasnio, rekao, ja ne bih želeo dok škole i tako. Kad je... Moguće je kod nas. Jeste, a ta bolest može da se leči u Srbiji. Venski se to daje, kod nas isto mogu naši doktori. On je prihvatio, kaže, nema problema. I kaže, stvar je rešena, nemoj da se sekirate, znači sve će biti završeno. Što moguće kratkom roku. Je li pitao ministar što ste niste javili budžetu ili nekom, što niste nekog pitali pre ovog videa, ali nešto pitao tog tipa? Ministar je rekao da smo samo trebali da se javimo budžetu. Budžetskom fondu. Aha. I da bi stvar bila rešena. Aha. Interesantno. Dobro. Kada je Nenadova bolest diagnostifikovana, Institut za majku i dete se obratio za potreban lek Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje i dobili su negativan odgovor. 30. marta 2015. godine Institut za majku i dete prvi put upućuje dopis RFZO sa zahtevom da se Nenadu obezbedi lek Soliris sredstvima iz tog fonda. 23. aprila stiže negativan odgovor iz RFZO u kome se objašnjava da Nenadova bolest nije na listi prioritetnih za tu godinu i da ni u RFZO ni u budžetu Srbije nema novca za njegovo lečenje. Zaključkom vlade iz 5. februara 2015. utvrđeno je da će se iz tih sredstava u toku 2015. godine lečiti lice obolela od urođenih bolesti metabolizma, a da paroksizmalna noćna hemoglobinurija, PNH, ne spada u urođene bolesti metabolizma, lek se ne može obezbediti osiguranom licu iz sredstava predviđenih pomenutim zaključkom vlade. U odgovoru još stoji da je i članom 7 pravilnika o sadržaju i obimu prava na zdravstvenu zaštitu iz obaveznog zdravstvenog osiguranja za 2015. predviđeno da osiguranom licu lek obezbeđuje zdravstvena ustanova tercijarnog ili sekundarnog nivoa, u ovom slučaju Institut za majku i dete,
na osnovu mišljenja tri lekara odgovarajuće specijalnosti da je lek neophodan i da ne postoji odgovarajući lek na listi lekova koji se finansiraju iz sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja, a da su iscrpljene sve druge mogućnosti lečenja. I tako smo saznali u ovom odgovoru od RFZO da Nenadova bolest ne spada u urođene bolesti metabolizma, te se zbog toga lek ne može obezbediti osiguranom licu iz sredstava predviđenih pomenutim zaključkom vlade, jer bolest nije urođena, nego je stečena. Ministar Lončar je na sastanku rekao što se niste obratili fondu, Institut za majku i dete se obratio fondu, ali onda je fond rekao ne, ta bolest je stečena, nije urođena. I mi smo za toga pitali direktoricu Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, Vericu Lazić, o čemu se ovde zapravo radi. Zdravstvena ustanova može da obezbedi lek pacijentu na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja ako su iscrpljene sve mogućnosti, znači ne postoji lek za neregistrovan lek koji nije registrovan u Republici Srbiji, bitno je da je registrovan u zemljama Evropske unije i potrebno je mišljenje tri lekara specijalista. Kad zdravstvena ustanova obezbedi taj lek i kad da pacijentu taj lek, ono ga fakturiše Republičkom fondu, Republički fond prenosi sredstva zdravstvenoj ustanovi. S obzirom da je institut znači, bio nadležan da nabavi Nenadu lek, a da su iscrpljene sve druge mogućnosti, to znači Nenadu lek nije mogao da bude finansiran ni iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ni iz budžeta. Nenadu lek nije mogao iz budžetskog fonda da bude zato što nije prepoznata, nije urođena bolest metabolizma. Međutim, u dopisu koji imate ispred sebe piše da lek može da se obezbedi u skladu sa članom 14 ili skladom 15, biće plaćen na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja kad ga nabavi zdravstvena ustanova i kad pacijent primi navedeni lek. Što znači da bi Republički fond za takvu ispostavljenu fakturu finansirao i lek koji je Nenadu potreban? U skladu sa navedenim članom Republički fond će finansirati. Kakve garancije zdravstvena ustanova može da ponudi, s obzirom da ona sigurno taj novac nema, znači i da se taj novac finansira iz Republičkog fonda, a da ovde nigde nije navedeno da vi garantujete ili tako da će taj novac biti refundiran. Direktoru je vrlo i bio su sastanci u ministarstvu i u fondu, njemu je sve objašnjeno. E sad, ne možemo mi pismene garancije. Kako je odgovoreno na ovo ovako, tako isto trebalo da bude napismeno, da li će lek moći da bude plaćen iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i da li će Nenad moći da počne da primi svoj lek. Nenad će primati lek u skladu sa navedenim članom zakona i pravila. Što znači da institut za majke i dete treba da zatraži, odnosno da uveze lek, da? U skladu sa navedenim članom. Ako sam dobro razumela u skladu sa navedenim članom, institut za majku i dete je zamolio RFZO da se kupi lek za Nenad. Onda je RFZO odgovorio, ne, ta bolest se ne nalazi na listi urođenih bolesti, nego stečenih, pa sad ako je stečena, onda šta mi da radimo? Međutim, sada smo saznali od direktorice RFZO da je u stvari institut za majku i dete trebao da sam kupi taj lek i da fakturiše to RFZO i oni bi to pokrili te troškove i sve bi bilo u redu. Ali institut nema para, ali RFZO će da refundira, ali ne može da da pismene garancije za tako nešto. To smo sada upravo saznali. Verka, kad su u stvari počeli Nenadovi zdravstveni problemi? Pa Nenad negde od svoje četvrte godine, tri i po četvrte godine uglavnom, dobija alergijski kašalj. Danima je trajao taj alergijski kašalj, što kasnije vremenom prelazi, sve se pogoršava i prelazi u alergijsku astmu. Tada smo radili ispitivanja sve u vezi alergije, probe te na koži su pokazale da je Nenad alergičan na grinje, polen, kućnu prašinu. Onda smo strogo vodili računa o toj bolesti, međutim njemu se stanje sve više pogoršavalo. Što znači sve više pogoršavalo? Kako je to izgledalo? Pa više puta, svake druge nedelje je morao da ide na inhalacije. Ne može da diše? Da, nije mogao da diše. Sreća pa nam dom zdravlja bio blizu, tako da smo mogli svaki čas da idemo na inhalacije. A kako je to izgledalo ne malo dete tu 4-5-6 godina? To su dečaci nesnosni u tom periodu, skaču, vitlaju se.
Jel... Pa on u suštini nije smeo mnogo da trči. Ako potrči, onda se toliko zakašlje, maltene ono da ne može da dođe do vazduha. Nekad sam znala po celu noć da ga držim u ruci, blizu terase otvorenog prozora da ima vazduha dok ne svane ili da odemo recimo negde u dežurnu bolnicu. Ali u suštini dešavalo se da mora da primi i urbazone. Znači, primao je i urbazon trenutno da bi mu omogućilo da se bolje osjeća. I kako se Miroslave tu porodica onda nosi sa tim problemima? Onda shvatate da dete ima hroničnu bolest, lekari kažu to je hronično. Porodica počinje vjerojatno se miri da tu nema lek. Kako se porodica nosi sa tim? Pa, teško je, znate. Ali nikad ne možete planirati negdje otputovati. Eto. Gdje si se baš odete negdje u goste. Dalje, 100 km, na primjer, vraćate se odmah nazad. Znači, promjene vazduha isto su delovale. Kada je Nenadu dijagnostifikovan ova bolest, kako se stanje odvijelo, mi smo vidjeli prvo da je RFZO dao taj negativan odgovor. Onda su hematolozi sa Instituta za majku i dete, zajedno sa načelnikom hematološke službe, uputili još jednu molbu da se nabavi lek za Nenad. 20. maja 2015. načelnik hematološke službe i još tri lekara hematologa Instituta za majku i dete upućuju molbu direktoru instituta i načelniku apoteke. Kako je Nenad u odmakloj fazi bolesti, neophodno je što hitnije obezbediti navedeni lek. Za naredna 3 mjeseca neophodno je nabaviti 20 ampula. Terapija je doživotna, obezbeđuje normalan kvalitet života i košta približno 321.900 evra. Molimo vas da nam odobrite nabavku navedenog leka kako bi što hitnije započeli terapiju kod dečaka. Da, tako su lekari s Instituta za majku i dete molili. Međutim, nisu dobili odgovor napismeno od RFZO-a. Vi kupite, fakturišite i mi ćemo vam te troškove refundirati. Negdje oko 11. godine tebi u stvari prestaju ta gušenja, jel tako? Jesi ti sećaš dela svog života da nisi bolestan? Teško da nisam bio bolestan. Nikad. Da. Znači, ceo svoj život koji imaš sa 16 godina, ti pamtiš sebe kao da imaš neki zdravstveni problem. Koliko se uvek sećam, imam zdravstvenih problema. Da. U pubertetu onda počinju ti stalni odlasci kod lekara, jel tako? Da. Ta gušenja su prestala negdje 17 godina. Šta se onda dešava sa tobom? Onda pošto sam imao te neke alergije i kuprivnjače, ja sam umeo da se raščešem i one bi krvarile te rane i ne bi nikad zarasle. I onda smo vadili krv u domu zdravlja. I pokazano je da su trombociti niži, samim tim krvarenja češća i skloni ste modricama kada su trombociti niži. I mesecima je tako bilo dok nismo zatražili uput za Institut za majku i dete, jer su doktori sumnjali da je to neka prolazna alergija. I na institutu u stvari počinje taj deo tvojeg života kada počinju te intenzivne pretrage, šta ti je i kada oni traže. Koje su analize, koje si sve analize prošao? Jesi radili te biopsije, to sve? Da, rađene su i biopsije kosne srži, mielogram i svašta. Šta je ovo drugo? Mielogram. To je isto, samo na živo se radi. Nije pod anesteziju. Je li te boli to? Pa ne, ne puno. Ne puno. Šta je to na skali 1 do 10, ne puno? 5. 5. Koliko puta su rađene te biopsije i sve to? Više puta. 2, 3, 4. Kako ti to podneseš kad oni kažu, evo sad opet moramo da radimo biopsiju, pa opet moramo da radimo. Kako ti to podneseš? Pa normalno, moramo. Pa ne znam da moramo, ali kako podneseš to? Odakle ti tako snage da to... Pa navikao sam uvijek. Ali da mi to nije predstavljalo neki problem. Jel nikad nisi pomislio, ne mogu više da je kod lekara? Nisam, jer kad sam već krenuo, što bi stajao, moramo nešto postići. 3 puta sam urađene biopsije sa totalnom anestezijom. Svaka bolest i svaki čovek koji ima zdravstvene probleme je rastužena. Poštovani građani, ako se razbolite, morate lično Aleksandru Vučiću da se obratite. Mirio jeste i onda je Aleksandar Vučić govorio, saradnici su mi već... Pola 11, on već, ja mislim da je dovoljno piše tu, da koje vreme. Dobro, nema veze, li imaš devojku? Nemam, mislim, imaću
uskoro, valjda. Samo 4000 ljudi na celoj planeti ima ovu bolest koju ti imaš. Kako glasi ta dijagnoza? Paroksizmalna noćna hemoglobinurija. Ljudi koji primaju tu terapiju, da im je kvalitet života mnogo bolji i da, da sve mogu da rade. I da se osjećaju, da trče i maraton čak. Če možeš bilo šta da radiš dok te boli? Kad sam u vrlo razvijenoj fazi bola, ne mogu ništa da radim. Samo želim da se svjetlo ugasi i da spavam.